jer je Gospod vazdao njeno telo. Ona je prva koja se posle Gospoda Isusa Hrista vazdala. To je propućeni put za sve nas. Svi mi treba da prođemo tim putem. Može nasadi desnica tvoja.
zaželo da ga što bolje usluži i pristupivši reče mu, Gospode, zar ti ne mariš što me sestra moja ostavila samu da služim? Reci joj dakle da mi pomogne. A Isus odgovarajući reče joj, Marta, Marta, brineš se i uznemiravaš za mnogo, a samo jedno je potrebno. Ali je Marija dobar deo izabrala, koji joj se neće oduzeti. A dok on to govoraše, podiže glas jedna žena iz naroda i reče mu, blažena utroba koja te je nosila i grudi koje su te dojile. A on reče, zaista blaženi su oni koji slušaju reč Božiju i drže je. Draga braćo i sestre, evo divnog praznika koji nas teši, da se ne plašimo umiranja, praznik uspenja, znači tiho spavanje, koje je u prevodu. Kada se čovjek oslobađa svih zemaljskih briga, zaspi i budi se za život večni. I prvo koga ugleda, to je Gospod. Molitva vam presvete vladičite naše Bogorodice. Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas. Evo nas, evo me, po blagoslovu svetejšeg patrijarha našeg. Ovde, gde sam odslužio svetu liturgiju. To je najveće nešto što se daje čoveku. Najveća blagodat, najveći dar, najveća odgovornost. Radujem se što sam danas sa vama ovde. Ne prvi put. Tako da je radost velika. I radost ne treba da bude uvek ista. Ona mora da raste, da se preliva, nikako manja, već, sve veće i veće. I zaista moja radost je mnogo veća nego što je bilo.
a nadam se da će biti manja nego što treba da bude. I evo, danas, na ovaj predivni praznik, ovdje sam sa vama, radujući se da vidim vaša lica. Jer mi treba tako da se radujemo. Ako vidimo lica jedni drugih, tako ćemo vidjeti i lice Božije. Presveta Vladičica, naša Bogorodica, koja je pokazala krajnju poslušnost, krajnje poverenje u Boga i krajnje smirenje. Primer nam je u svakom pogledu naša velika i najveća zastupnica. Kada je arhangel Gavrilo po drugi put došao sa palmovom grančicom, a palmova znači znak pobede, znak da je pobedila sve zemaljsko i da treba mirno da usni u Gospodu. I sam Gospod Isus Hristos došao je da je pobede. Sami znamo i čitali smo da nisu svi apostoli živi na njenoj, na njenom pogrebu. Čudesni apostol Toma, koji je hteo sve da dotakne, da sve ispita, i ovaj put nije bio na pogrebu Majke Božije. Tako, kada je došao, hteo je da vidi njeno telo. Nije ga video, jer je Gospod vaznao njeno telo. Ona je prva koja se posle Gospoda Isusa Hrista vaznala. To je propućeni put za sve nas. Svi mi treba da prođemo tim putem. Zato treba da se borimo, a najviše da se ne vežemo za zemaljske stvari, da nas ne okrve zemaljske brige. Zato što zemaljske stvari vezuju čoveka okovima. Eto, tih okova Presveta Bogorodica nije prihvatila, bila je slobodna, zato je mirno uspela u Gospodu. Poučimo se njenom životu. Poučimo se da ne trebamo da se vežemo za zemaljska blaga. Jer naše je blago na nebu. To nam je ukazala sama Presveta Vladičica naša. Čudesno je da su sve vojske prolazile gradom Jerusalimom i uništavale ga. Čak i kamen, na kamenu su premetali. A grob Majke Božije uvek ostao nakav kakav je bio u početku Gecimaniju. Pobedila je sve vojske ovoga sveta. A vojske nebeske su je prihvatile kao čestije od Hiruvima i nesravnivo slavnije od Serafima. Eto, koga mi danas slavimo. I zato treba da smo ponosni na to i odgovorni. Odgovorni da se uhvatimo u koštac sa našim pogreškama i nedaćama. Da ne ropćemo na sve nedaće. Da se vezujemo za nebo, jer je tamo naša postojbina. Ako se vežemo za nebo, sve će drugo biti trice i kućine na ovoj zemlji. Zato ćemo lako preći iz ovoga sveta u onaj. Mi se rađamo tek kad umremo, kažu Sveti Otci. Pa ajmo da razmišljamo o tome, da se ne vezujemo za ovaj svet, nego da smo gosti. A Presveta Bogorodica Vladičica, naša zastupnica, neka bude zaista naša zastupnica i da se njoj obraćamo u svim našim nevoljama. Kad izađe u opredice Božije da nas pozna, to je za nas najbitnije. Eto, neka je srećna slava svima nama i neka ste blagosloveni. Da se zahvalim, pre svega i njegove svetosti patrijarhu na blagoslovu, što nam je danas blagoslovio da vladika Aleksej, da nas načastuje svetom liturgijom. I evo, ono što je
osjećaj moga srca danas želim da podelim zajedno sa vama, to je kada imate osjećaj da vam dolazi otac, brat, prijatelj, je tako i naš vladika Aleksej koji je danas zajedno sa nama, da osjećamo tako kao našeg oca, brata, prijatelja, koji je već, hvala Bogu, već po drugi put kao episkop, a više puta kao iguman manastira Svetog Luke u Mošenima, gde se pokrenjene mošte Svetog Jovana Rusa, gde je naš preosvećeni vladika i osveštao kapu Svetog Jovana Rusa koja se nalazi na ulazu u hram i ikona koju nam je vladika blagoslovio zadnji put kad je bio. Svima vama želim da čestitam praznik naš i da zahvalim preosvećenom vladici Alekseju na mnoga je blaga je leta, ispolajiti desno.